Pozdrav, sam ja San Luis Ivanjez i htio sam komentirati malo o derbi koji nas očekuje. Nadam se da će biti rezultat na našu stranu, jer Zvezda ima kvalitet, ima jako dobra ekipa. To pokazuje na teren, pokazuje kroz prvenstvo, dominira u domaće prvenstvo i naravno igrao jako dobro u Europu. U subotu će biti mislim jako teška utakmica, jer svaki derbi je težak. Partizan dobro igra, ima dobra ekipa isto, ali mi igramo kući, to je naši prednost koji mislim da moramo pokazati zašto smo prvi, zašto ima tako veliki prednost u bodove. Nadam se pobjeda i želim ekipa i gledatelji da bude dobra utakmica i naravno da na kraju da Zvezda pobjedi.